Prošlog vikenda, 27. i 28. augusta, održane su noćne trke ubrzanja na Ušću u Beogradu. Bez dobre najavne reklame, čudo da je bilo 50-ak takmičara. Nije se vozilo prema drag pravilima ispisanim na početku sezone za šampionat Srbije, već prema street race pravilima na sekunde. Ovo je vaša druga trka ove sezone. Kako ste se odlučili uopšte da krenete na česova? Moram da vas ispravim, ovo nam je četvrta trka, pošto se svaka trka, drugi vikend, ali svaka trka, petak, subota, boduje posebno, tako da imamo šampionat. Za šampionat je potrebno 3 trke. A odlučili smo se, ljudi početkom godine, bila je delegacija vozača koji su se takmičili na 402 metra, predvođeni Boletom, Esadom Došljakom, koji su izrazili želju da se drag disciplina uvrsti u zvanične discipline Sportskog auto i karting saveza Srbije. Ovdje ste pomenuli da se boduje za šampiona. Prema pravilniku koji je Saks izbacio, postoje neke 3 klase i vreme koje se meri je ET, vreme auta. Da. A ove 4 trke su se vozile ukupno vreme. Da, tu... Vaditi ta vremena za šampionat? Ovako, da bi svim ljudima kojima nije jasno pojasnili, odlučili smo se da, bez obzira na pravilnik, priznamo rezultate po klasama. Znači po vremenima divizija 14, 15, 13 i tako dalje. Tako da će na proglašenju pobednika krajem godine koje organizujemo za sve grane sporta biti proglašeni prvoplasirani, drugoplasirani i trećeplasirani iz svake klase, odnosno sekundarne distance. Prvog dana u subotu dugo očekivani duel u klasi 12 se završio kobno po kralja 12-ice, Nebojšu Blagojevića koji vozi Nissan GTR, koji bez obzira što je vozio 12:0 u finalu, ipak je na kraju izgubio tu trku, jer je Almen Gredić vozio 12:01, skoro idealno vreme. U najbržoj klasi Ivan Đagić je opet izgubio od vladara klase 11, Zorana Slavkovića koji vozi Suzuki Maruti. Pišite nam vožnju sa Boletom. Imali ste 2 vožnje. Da. Pa ajde ovako, bit ću kolegijalan, kao što sam i bio sinoć, a mogao sam drugačije da odreagujem, pa nisam. Znači, juče je bilo sve ispravno, Bole je bio iznenađen. Čekamo da se Zoki namesti. Još malo, to je to. Ajmo se! U finalu ste vozili protiv Ivana Đagića. Objektivno, taj auto je vozio klasu 10 u Hrvatskoj. Tako je. Kako je izgledala ta borba? Pa ja 3. put dobijam Đagića i Đagić, da li on ne može da se sastavi sa autom, da li auto nešto ne funkcioniše, stvarno ne mogu da ulazim u to. Ono što je definitivno je da na ovoj stazi ne mogu da se ostvare vremena kao što se ostvaraju na nekoj ozbiljnijoj. Ovo je ulica, mastan je asfalt, mekano je, znači pun gas. Kada ja vozim 10.8, ja ovde vozim 11.1. Znači ne može ispod toga. Međutim, i Đagić bi trebao za sve, znači kako meni, tako i drugima. I Đagić bi onda trebao da vozi, ako je vozio taj auto nekad 10.6, mislim da je vozio. Znači, za svu tu razliku bi on trebao opet da bude brži od mene. Međutim, ovo je 3 puta sam brži. Dobro, on kaže dečko da on je negde na pola posustao i rekao je da mu je trko kvačio. Šta se desilo, ne ulazim. Uglavnom, ja stvarno ne mogu više, ne smem da gledam levo-desno, jer je potrebna 110% koncentracija za ovu stazu da bi mogao da izađem kako treba.
klasi 13 dostojni naslednik Slobodana Petoševića. Nemanja Petošević je deklasirao konkurenciju kao i prvog dana. U klasi 12 opet dvoboj dva ljuta rivala. Kralj 12-ice Nebojša Blagojević, koji je vozio 12:0 u kvalifikacijama, i Almin Gredić. Ovaj put Nebojša je izvezao skoro idealno vreme 12:09 i zasluženo pobedio. Ajmo na veliki aplauz! Klasa 12! U najbržoj klasi, vladar klase 11, Zoran Slavković, inače vozi Suzuki Maruti, potvrdio je svoje plemstvo, nateravši srpskog rekordera da probije klasu i time sam sebe diskvalifikuje. Dvostruka kruna za Zorana Slavkovića. I prvo mesto, klasa 11, Zoran Slavković.